Poštovani gledalci, dragi prijatelji, dobroveče, dobro mi došli. Petak veče, pravo vreme za novu sezonu emisije Neka pesma kaže. Nadam se da će vam biti dovoljno ugodno, prijatno, što oku, a pre svega uhu, da nas pratite tokom cele sezone, što u premijernom terminu, tako i u onim repriznim. I zaista ću sa velikim zadovoljstvom, kao i u prošloj, raditi za vas u saradnji sa fantastičnim orkestrima naše kuće. Večeras je u pitanju tamburaški, ali pre svega moram da vam predstavim moju dragu gošću. Dugo se nismo videle, a pre emisije smo nešto razgovarale, pa ne mogu čak i da se setim da mi je bila u nekoj od emisija 20 godina radim ovaj posao. Evo, ja ću vam kratko reći koliko je moguće kraće, pošto je njena biografija zaista prebogata. Nastupala 72 puta u Parijskoj olimpiji, 2 puta zatvarala Kanski festival, pevala u Njujorku, Beču, Rimu, Los Angelesu, snimala ploče za svetske izdavačke kuće. Srpska zvezda koja je žarila i palila od Pariza do Tokija. Igrala u desetak domaćih, jel 30, ispravite me, domaćih, a koliko inostranih? Da. Pa ima ih. Ima ih desetak, njih ima desetak. Eto, otkrila se. Aplaudirali su vam Olivera, Salvador Dali, Shirley MacLaine, Akira Kurosawa, Alain Delon, Gilbert Beco. Pisali su o vama Mont, Figaro, New York Times, Story i svi ostali poznati i čitani časopisi. Olivera Katarina, pa ja mislim da nije moglo kraće. A mogla je još i duže. Naravno. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Drago mi je da ste došli. Pričat ćemo o nekim lepim stvarima. Bar ćemo se truditi najaviti koncert koji je u najavi uskoro. 7. novembra u Sava centru. Divno. I Novi Sad čeka. I posle toga odmah Novi Sad, jer ne mogu da zaboravim kako mi je divan bio koncert onda kad sam bila ovde. Kako me je predivno primila publika koja nije htela da ide uopšte kući. Nego su oni meni pevali, Boga mi, dugo i dugo posle koncerta da me zadrže. Eto, pa Novosađani su vas ponovo prizvali. Biće, dakle, najavit ćemo specijalno još jednom u toku emisije i koncert Olivere Katarine u Beogradu i Novom Sadu. A nekako mislim da je baš prigodna jedna mlada dama koja ide uz Oliveru. Ona je novinar, dugogodišnji. Bila je i TV voditelj u više emisije i na više televizije. Trenutno je glavni i odgovorni urednik magazina Story i, Boga mi, veliki poznavalac estradnih prilika, a Boga mi i neprilika. Je li tako, Zdenka Beba Dragić? Zdravo, Bebo. Zdravo, Nataša. Hvala ti što si me pozvala. I izuzetno mi je zadovoljstvo s obzirom na to da kao urednik magazina o poznatima i nemam tu neku vrstu idolopoklonstva prema njima. Moram da priznam da večera sedim pored jedne prave dive i da možda malo imam tremu, što zbog njene bogate biografije, što zbog njene lepote, jer biti ovako lep sa ajde kažemo nekim brojem godina je privilegija životna. I moram da ispričam anegdotu. Kada smo bile u šminkirnici, postavila sam našu fotografiju na društvenu mrežu Instagram. Jedan dečko koji ima samo 25-26 godina za Oliveru je napisao: najlepša žena svih vremena. Zarumenili se obrazi, je tako? Svakoj ženi komplimenti prijaju, Olivera. Pa jeste, pogotovo kad je od tako mladog dečka. Hvala mu mnogo. Eto, upravo sam i čitala intervju, nedavno izašao ekskluzivni sa Oliverom Katarinom u Storiju, pa mi je onda nekako palo na pamet da vas spojim i mislim da će to biti jedna i super i priča i emisija. Naravno, veliki pozdrav ovim divnim momcima koji su uvek raspoloženi za saradnju sa mnom, par se nadam, nisam pojedinačno pitala. Veliki tamburaški orkestar Radio Televizije Vojvodine pod upravom Mileta Nikolića. Dobro mi došli, momci. Specijalno su Olivera uvežbali za vas. Mi je drago. Da otvorimo jedan blok priče upravo o saradnji sa novosadskim tamburašima, a bilo je toga svojevremeno. Zamoliću vas, Olivera, uz dobrodošlicu još jednom gledalcima, sigurno sam da ćete uživati. Pesme smo za večeras odebrali, kaže Olivera, pa koji put ja moram da pevam iste pesme, to publika prosto voli, to od vas traži, ali im je večeras po volji jedna od vaših ličnih karti. Jel možemo da otvorimo tom pesmu? To vole, neverovatno, tu pesmu vole, Alaj mi je večeras po volji. Prvi put sam je pevala u jednom show programu na RTS-u. To me je naučio moj kolega Tori Janković. I on tako legne na livadu i meni kaže: pevaj, lepoto. I ja krećem oko njega da pevam na Kosmaju Alaj mi je večeras po volji. Izvolite. Dakle, Alaj mi je večeras po volji, Olivera Katarina i Beba Dragić, moji gosti večeras.
Alaim je večeras po volji došao nikad i stari i novi starog diku u opanak veže Bravo, Alaj mi je večeras po volji, eh, što bi beba rekla, da mi je lepota kao Oliverina. A ja kažem da mi je glas kao Oliverini ovakva pesma. Hvala, hvala. Ja sam malo, pripremajući se za emisiju, toliko toga Olivera o vama saznala, između ostalih stvari da vam je otac bio izuzetno strog čovjek. Yes. A kako su majka i otac podneli vaš odlazak u Parisa, nepunih, koliko, 19? 18. Tata je bio u Nemačkoj, pošto je on bio kapetan broda, pa je bio u Nemačkoj. A mama je, šta će, jadna mama, nije mogla sa mnom da se bori. Ja sam je nagovorila i sa njenim, na njen pasoš smo dobili nešto malo para, na moj tako isto. I sa to malo para prešli smo u Italiju i tu smo se rastale moja majka i ja, a ja sam nastavila za Pariz. A kako je, je li otac kasnije malo, da kažem, omekšao? Jao, ne, bio je ljud strašno, kako je mama smela da me pusti. Pisao mi je žestoka pisma, kako je Pariz zaždaja strašna, da moram da pazim, da se čuvam na svakom mestu, da me ne proguta mrak. I nije me progutalo ništa. Boga mi ste se vi držali, održali. Bilo je tu problema umeđu vremenu, o tome ćemo možda malo kasnije, ali ono što jeste zaista, što kažu za skidanje kape, je vaš povratak pre nekoliko godina i koncert u Sava centru. Evo, ponovno nas očekuju koncerti, ali ja ću samo da se zadržim, gledam ove divne vaše slike, kako ste bili lepi. Bože, bože, vidite vi te fotografije. Mama, nite me više s tom lepotom. Ne, pa šta, lepota vam je više uzela nego što vam je donela. Ja zaključujem. Ja od te lepote nikad ništa nisam imala. E, to hoću da čujem. Imali su drugi, svi drugi su imali od te lepote, uživali u njoj i tako dalje, divili se, a ja nisam imala ništa od toga osim muke. Znači, lepota je izazivala zavist, zlobu, ljubomoru kod onih koje sam volela.
Tako da ja od lepote ništa nisam imala. A, vidite, rekli ste pravu stvar. Upravo sam to htjela da čujem. Jer vi ste nekako ono kad vidite i ove fotografije, kakva je vaša emocija kad vidite svoje fotografije? Potpuno kao da gledam neku nepoznatu gospođu. Jel zaista? Zaista, zaista. Ja stvarno nisam narcis i uopšte to i ne volim ni da gledam. I ja ne bi to ništa imala da nisu moji poštovaoci to skupljali pa mi dali. Naročito opet se zahvaljujem mom divnom prijatelju iz Zrenjanina, Tiboru Sabo, koji je mnoge moje i filmove sačuvao i fotografije i sve živo je sačuvao. Mislim, hvala mu mnogo. Ja to ništa ne bi imala da nije njega. Da nije njega. Zaista. Kada bismo pričali o vašoj karijeri, o ljudima sa kojima ste sarađivali, o svetski poznatim zvezdama sa kojima ste sedeli za istim stolom, o filmovima u kojima ste igrali, mislim da bi nam trebala više od jedne emisije. Ja ću samo kratko... Kakva jedna. Koliko bi nam trebalo? 100 godina da ispričamo. Ali da kažemo možda za gledalce koji ne znaju, kao devojčica Olivera je učila balet. I to kod Sofije Velikove. Tada ste zapravo zavoleli scenu, nekako čini mi se. Ja sam uvek volela scenu. Ja sam, kako sam se rodila, kad sam imala godinu i po dana, ja sam se već vrckala i igrala i pevala Bela mi, Bela mi. Tek sam progovorila i već sam pevala. Mislim, to je tako od rođenja. A znači, ipak je baš bilo suđeno. Kod mene nije bilo sumnje. Ja sam znala da ću biti na sceni. Pa tako ste iz prvog puta primljeni na Fakultet dramskih umetnosti. Jesam. Kako ste došli? I to s desetkom. Bravo. Da, da, da. To nisam znala. Ocenu nisam znala. Znam, samo su vas primili. I bili ste zajedno s Milenom Dravić, Petrom Kraljem, Stanislavom Pešić. Divna klasa. Divna klasa, zaista, koja se pamti. Sada ćemo čuti jednu numeru vrlo zanimljivu. Ja je obožavam. A ko je ne voli? Iskopljača perja. Prosto je taj film kada ste otpevali u tom filmu se i proslavila. Postala hit, da kažem. Pa vaja kondijos, pa kažite. Dakle, posle velikog uspeha, svetskog uspeha filma Skupljači perja, jer je taj film bio i kandidat za Oscara kasnije, i zaista se pesma proslavila širom sveta i danas pevaju mnoge poznate grupe, mnogi poznati pevači, zvezde sveta i tako dalje. Ja mogu da se pohvalim da je to jedna od retkih naših pesama koja je postala svetski hit. I to bi trebalo da mi se prizna, jer u mojoj interpretaciji je to postalo svetski hit. Evo, pre nego što zapevamo, Vaja con Dios, Nigel Kennedy, pa čak čujem i Madonna je došla. Pa ne čujem, bile pevale u Crnoj Gori. Madonna i Djelem Djelem. Veliki tamburaški orkestar naše kuće, Olivera Katarina, Djelem Djelem, uživat ćemo. To je inače himna svih Roma sveta. Posle uspeha filma proglašena je za himnu svih Roma sveta. Izvolite. Hvala. Dilem sucarero meu, gelem gelem lungo negro meu, maladilem sucarero meu.
saber amarrechavale anda tare catare bucare cataraven amarrechavale anda tare catare bucare romale Đelem, Đelem i Olivera Katarina, imali, što bi Bosanci rekli, većeg srdaha od ovoga, zaista. Mislim da ćemo ilustrovati ovu atmosferu najbolje i insertom iz filma koji smo spomenuli, Olivera Skupljači Perija, i ona fascinantna scena i poznata scena Bekim Fehmi i Olivera Katarina gde on lomi čaše i jeste. Ispričali ste mi, bilo je zanimljivo na snimanju ovog filma. Da, i na snimanju i posle u Kanu. Aha. U Kanu je bilo najzanimljivije kada su poludeli stranci i strane dive i znate, kad su svi onako doživeli to najintimnije pa su krenuli da lumpuju kao da su naši ljudi odavde sa Balkana. To je krš i lom, sve. Bio dole srče ovoliko, a ja se izujem bosa i prkosim prirodi i igram bosa po srči. A kakva je to energija? A oni svi se boje, da se ne povredi, a ja uživam što ih mučim. Ne znam da li beba zna, evo to mi je zanimljivo, posle tog Kanskog festivala u modnoj rubrici francuskih novina je proglašena Olivera kao najlepše obučena dama uz Geraldinu Chaplin i Shirley MacLaine. Da, to je zaista veliki uspeh i rekla bih da je gospođa Olivera i dan danas zadržala taj neki sofisticirani ukus i prosto taj damski pristup što životu, što odevanju, što poštovanju sebe i svog okruženja. Verujem da vi nemate privatnog stilistu, nego sami brinete o tome. Ma ne, kakvog stilistu, pa i tada mi je mama šila. Jel tako? Pa to je mamin butik bio, nije bio to u našoj... U našem stanu je mama to šila. Pa moram reći da je mama imala stila i ukus. Imala je da bude sad veliki proizvođač nekog modnog brenda, na primjer, da imala malo menadžerskih aspiracija. I da se tu uzmu neki novci. Tako je, da. Evo, pozvala sam Mileta Nikolića, mog prijatelja, šefa, dugogodišnjeg šefa Tamburaškog orkestra naše kuće, virtuoza na ovom sjajnom instrumentu, kao... Koga ja mnogo cenim i volim. Ajde, vi kažete. Inače je Miletov tata, sad ćemo da kažemo, to mi je bila kopča. Prvo sa vama sarađivao na snimanju ovog filma, Skupljači Perija, a potom je Tamburaški orkestar Janike Balaša, zapravo i Olivera Katarina, vi ste palili i žarili tada. Ne, mi smo išli svetom. Mi smo bili u Kanu dva puta, pa smo bili u Olimpiji, sve su to oni bili sa mnom. Janika Balaš, 72 puta, razumete? Pa smo bili po evropskim gradovima, sećam se Sano Mofo, u Beču. I tako ja sam mnogo učinila za ovaj orkestar Radio Novog Sada. Jeste, jeste, ali oni mene uvek zaborave. Nije istina. Jeste, jeste. Evo sad vas nisam zaboravili. Kad god imaju neko slavlje, mene ne zovu. Evo, Mile, zamorala sam Mileta Olivera da se prisjeti nekih priča koje je tata pričao, pošto je tata svirao u Tamburaškom orkestru. U to vreme, kad su oni to radili, ja sam bio dete praktično, ali po pričanju mog oca, to je bila priča kao iz bajke. Kad su oni osvojili tu zlatnu palmu, to je sve otišlo stranogavce u visine, neke strašne visine. I bili su poznati
poznati po celom svetu, ne samo u Parizu, u Kanu. Naše novine su bile pune članaka, slika vaših iz Kana, kako ste uživali pa ste svirali i privatno po nekim banketima i tamo. I lumpovali su i pili su i svašta i to bilo. Pa dobro, bilo im je lepo. Da. To je najvažnije. Jako je bilo lepo i vladalo je iskreno prijateljstvo i toplina neka, stvarno. Koja se sada gubi. A tad je stvarno bilo onako mnogo topline, ljubavi između nas. Ja se sećam, mi smo mogli još duže. Apsolutno, mislim, mogli smo da teramo ko zna koliko, jer je stalno bilo prepuno. Međutim, oni su, muzičari su govorili, puštaj nas da idemo kući, ne možemo više da drhtimo. Jer svakog dana nam kažu da je neko značajan u sali. Svakog dana je bila neka velika svetska zvezda da nas sluša i onda se uplašimo, tresemo se kako ćemo. A evo, Mile, je nešto specijalno sa svojim orkestrima, ovim divnim momcima pripremio za danas, kada je čuo da vi dolazite. Da, eto, pa vidite kako misle na vas. Pa ne, pa ja kažem pa to sam ovo. Pošto je ovde zastupljena ciganska muzika i... Koju ja najviše volim. I sam film Skupljač Iper je jedna priča ciganskog života i to sve. Mi smo napravili jedan kratak splet ciganske muzike. Specijalno, moju dušu. Specijalno za Oliveru. I gledaoce, drago mi je, Mile, možete da zauzmete poziciju, da se pripremite, uživat ćemo. A nakon ovog instrumentala, ovog spleta našeg tamburaškog orkestra, čućemo numeru koju ja obožavam. To znaju moji prijatelje, mislim i šira publika, pošto ja ciganka sam, malo pevam svuda. Sasvim proslavam. Nije baš ovog kao Olivera, ali nema veze, onako za dušu što kaže. Biće bita za našu dušu, jel može? Može. Ali prvo tamburaši, izvolite. Thank you.
mi da zazna bila Забила, вот и вот и вот и вот и вот мою раскудрявую эйда, бида манге ромале, бида манге чамале, манге ромале. Neka pesma kaže, na Radio Televiziji Vojvodine imamo rubriku vaših pet minuta. Ukoliko ste nas pratili, nadam se da znate već neka mala pravila, javite se meni na natasa.ilic@rtv.rs. Moj tim i ja preslušamo kako vi to radite. Ukoliko nemate neki audio zapis, pozovemo vas telefonom pa se vidimo i dođete onda i pokažete, dakle, u vaših pet minuta, kako i sam naziv rubrike kaže, kako pevate. Evo za danas Dejan Anđelović iz Subotice. Dejane, zdravo. Zdravo, Nataša. Dejan se prijavio još u prošloj sezoni, pa ajde da se vidimo, nema veze, bitno je da zapevamo, ali tako, u ovoj rubrici. Ajde nam kaže nešto o sebi, 36 godina. Jesu, 36 godina, učitelj iz Subotice. Dobro, radiš u osnovnoj školi? Tako je, da, u osnovnoj školi. Otac, troje dece? Troje dece, bravo, dobro. I koliko čujem, pevaš u jednoj grupi koja se bavi baš izvornom muzikom? Jeste, pevam i sviram u grupi Iskon. Ja sam u suštini instrumentalista, sviram ove izvorne duvačke instrumente, frulu, gajde, kaval. Dobro. A eto, malo se oprobam nekad i u pevanju, što kaže ono, za dušu. Dobro. Dakle, Dejan Anđelović iz Subotice, sad ćete čuti kako peva, a pesmu koju ćemo čuti najavljujemo kratkom pričom koja sledi, u kojoj ćemo se podsjetiti čoveka koji je ostavio zaista neizbrisiv trag u narodnoj muzici, čiju pesmu naš gost u ovoj rubrici Jel da peva, 70-ih je bio jedan od naših najboljih pevača zabavne muzike. Pobednik je brojnih festivala, poznat u Evropi kao klubski pevač, pazi džez i evergreen standarda. Samo dobri poznavaoci zabavne i narodne muzike danas se sećaju Dragana Tokovića, nekada velike muzičke zvezde, retko talentovanog čoveka koji je bio i vrhunski interpretator, još bolji kompozitor. Rođen u Kruševcu 1932. godine, otac mu je bio sveštenik, majka profesor, a eto, on se posvetio muzici, voleo je džez. Otisnuo se rano u svet, pevao po klubovima, pojavio se čak u nekoliko kao i naša gošća Olivera Pimova kao pevač.
Našoj kulturnoj baštini ostavio je pesme poput, na primjer, Zorice Zorule i Lila Vranjanka, koju je maestralno otpevao Staniša Stošić. Zanimljivost koju možda niste znali. Naime, tražeći muzičku podlogu za svoj sada već kultni film Pretvaračke priče, čuveni Quentin Tarantino angažovao je ekipu vrsnih muzičara koji su na još misteriozan način došli do pesme Dragana Tokovića Lela Vranjanka. Tu melodiju su pretvorili u instrumental po kojem je ovaj film između ostalog i poznat. Lela u filmu je izvedena samo sa izmenom jednog polutona u punk obradi. Toković je imao pravo na tužbu, navodno je i razmišljao o njoj, ali nije imao para za advokate. Malo je poznato da su Toković i čuveni Toma Zdravković početkom 70-ih bili veliki prijatelji i da mu je upravo Dragan dao preporuku za prvi lokal u kojem je Toma pevao. Međutim, Toković je pored ogromne slave i uspeha završio kao beskućnik i umro je u domu za nezbrinuta lica 2002. godine. Evergreen narodne muzike Rastao sam pored Dunava, pesmu Dragana Tokovića, ćemo danas čuti. Eto, podsjetili smo se ovog čoveka koji je zaista bio briljantan kompozitor. Rastao sam pored Dunava smo odebrali za Dejana Anđelovića iz Subotice. Podijum je tvoj. Izvoli. Rastao sam pored Dunava, pored dobrih starih alasa. Lovio sam šarane, ispraćao brodove i snivao divne snove daleke. Lovio sam šarane, ispraćao brodove i snivao snove daleke. Srce ostade. Plovio sam belim lađama, morima i mnogim rekama. Đerdatske klisure i dunavske obale u srcu su samo mome ostale. Đerdatske klisure i dunavske obale u srcu su mome ostale. Dunave, Dunave, kraj tebe mi srce moje ostade. Srce ostade. Kada bih se opet rodio, Dunavom bih opet plovio. Što rastu kraj Dunava i mahao divnim belim lađama. Pevao bih curama što rastu kraj Dunava i mahao belim lađama. Dunave, Dunave, kraj tebe mi srce moje ostade. Dunave, Dunave, kraj tebe mi ostade.
Vaših pet minuta, rubrika Poštovani gledalci namenjena vama. Mada bih i ja mogla da se pojavim u istoj, malo Olivera da me poduči, malo Mile da malo da uvežbam i da se prijavim da zapeva, može? Ja Ciganka sam malo obožavam, ali to možda nekom drugom prilikom. Olivera, Katarina i Beba Dragić u gostima, neka pesma kaže, gledate prvi program televizije Vojvodina. I evo, ja moram Bebu, s obzirom da ona, kako rekoh u generalnoj najavi, jeste izuzetna poznavalac estradnih prilika i neprilika, da pitam kakva je estrada danas, da li je džungla kao što se priča i da li ona srpska izreka sve će vam oprostiti, sem uspeha, još uvek stoji s obzirom da si ono blizu vatre. Da. Pa kako se kaže, ko je blizu vatre i ko se igra s vatrom od vatre i strada. Ne bih trebalo da pričam previše. Samo se ne približavaj pre, da? Tako je, i da se približavam previše. Nažalost, danas smo svedoci toga da svako može da bude poznat, zahvaljujući društvenim mrežama, zahvaljujući samo reklamiranju, zahvaljujući toj samo promociji, ali činjenica je da možda do uspeha nije tako lako, odnosno teško doći. Teško je opstati i dugo godina trajati kao što imamo primer da vidimo sa gospođom Oliverom Katarinom. Tako je. Tako da ima svačega zaista. Ja, eto, kao urednik magazina O poznatima biram osobe koje će se naći na stranicama našeg lista onoliko koliko sam u mogućnosti i onoliko koliko to naša publika traži. Dobro si ti to upakovala. Nisi se previše vatri približila, vidim ja. Evo, gledamo malo inserte sa proslave rođendana na kom sam, hvala ti što si me pozvala. Uvek, ti si naš drag i Radović viđen gost. Dakle, Storije proslavi osmi rođendan. Čestitam. Hvala lepo. U oktobru. Ja također čestitam. Hvala vam. Dakle, to je bilo u oktobru. Napravili smo žurku, odnosno proslavu za poznate. Tema je bila vatra. Bilo je preko 250 poznatih zvanica. Zabavljali smo se u nekom trenutku. Su gosti spontano uzeli mikrofon i počeli da pevaju. Pevala sam čak i ja. Tako da se i meni dešava. Taj snimak nema. Ne, taj snimak je cenzurisan. Ne biste želeli da ga čujete, niti vidite. Ali u suštini je bilo zaista lepo. Evo, ove godine smo u znak tolikog opstanka, da kažemo, na medijskoj sceni pokrenuli jedan besplatni magazin koji se zove Story Cafe. Delit će se po horeka objektima, hoteli, restorani i kafići. I eto. Vidiš, našem narodu je sve što je besplatno i drago, tako da će biti čitano, sigurna sam. A s Oliverom sam malo kad smo pričali o toj žurci, pa se rekla kako nam je bilo divno i stvarno smo se super proveli. Pa mi je onda Olivera rekla da prijema je stvarno bilo i u vaše vreme. Onoliko, jel, drugačije nego danas svakako i bez vatre i ono sve što je bilo kod vas na žurci, ali ste mi otkrili da baš niste voljeli da idete na prijeme. Ne, to uopšte nisam voljela, to je za mene bio takav teret. S obzirom da mi je muž bio potpredsednik grada, onda sam ja bila u obavezi po protokolu da se negde pojavljujem sa njim. I jao, to je za mene bila teška mora. Pogotovo kad neki stranci dolaze i šta znam, onda se vode neki besmisleni razgovori. Niti šta imaš s tim ljudima, niti ih znaš, niti poznaješ. Mislim, to je sve onako formalno, hladno, prazno. Nikad nisam volela prijeme. A bilo vas i na prijemima, zato što ste upravo ispričali. Da, morali ste. Mada, moram reći da je Olivera, ne znam da li ste znali, sad ja digresija, stalno mi se to da ne zaboravim, Olivera Katarina, pretpostavljam ste u Više narod to pričali, Katarina je po majci. Samo da to kažem, pitali su me gledaoci kad su saznali ćete. Ja sam rođena Olivera Petrović. Eto, hoću da li kažete, da. Ali kad sam izgubila majku svoju Katarinu, onda sam ja uzela Katarina kao umetničko ime, Olivera Katarina. Prosto, eto, da mi bude blizu moja majčica koju sam obožavala. Ali sa Miladinom Šakićem iz drugog braka imate sina Maneta. Da. Koji je, tu smo mi negde generacija, on i ja, i saznajem da vam mnogo pomaže oko organizacija ovog koncerta. Boga mi, mnogo mi pomaže. On je onaj spot pravio, on je akademski slikar, ali ima mnogo, poznaje jako dobro film. I toliko je to dobro izmontirao, ja sam sva srećna kad to ide. Baš volim. Predlažem da čujemo Verka Kaluđerka. Pa ćemo se onda onako za kraj vratiti jednoj slatkom završetku priče i još jednoj pompeznoj najavi koncerata. Dobro, samo još nešto da vam ispričam. Ljubinka Bobić, naša velika glumica, kad nam je pričala o prijemima. Dobro. A, da. Kada je pričala? Kada je pričala o prijemima, znate. Dobro. Onda ima običaj da kaže,
ona otvori tašnu, pošto su glumci uvek gladni, pa i pre rata su bili gladni, pre onoga rata kad je ona bila mlada i atraktivna i tako dalje. Kaže, ja samo ovako otvorim tašnu i ovako uguram celu tortu unutra i kože sve natrpam u torbu da posle može da se posluži. Mi smo urlali od smeha pa, sa njom. Pa snalazila se žena. Pa da. da se ima, jel? Jeste, jeste. Izvolite, podijom Hvala. Je vaš Verka Kalođerka, Olivera Katarina i Veliki tamburaški orkestar naše kuće. Kaluđerka, a ka vele verka, verka kaluđerka, a ka vele verka, verka kaluđerka, ohadala ja šarilo lepa pučenca, a jo verka, verka kaluđerka, ohadala ja šarilo lepa pučenca, a jo verka, verka kaluđerka, ohadala ja šarilo lepa pučenca. Meni nekako Olivera uz Verku Kaluđerku ide je vo banke, cigane moj, joj, tako, mislim, stvarno ciganskih pesama na pretek ja bih ih pevala do ujutru. Pretpostavljam vi, ja vidim, cupkate sve vreme, ne imate mira. Pa cupkam, pa meni je to u krvi. Meni je to u krvi, ja toliko volim, ja volim cigane, Rome, sad kažu Rome, ja kažem cigane i oni se ne ljute, znaju da ja to iz dubine svoje duše sa puno ljubavi kažem jer sam ostala im verna celoga života. I zaista najsrećniji moji trenuci su kad sam bila sa njima, kad sam zaboravljala sve moje muke, oni su uvek se trudili da me raspolože i da zaboravim sve one muke koje mi je život donosio. A da kažemo da ste pevali kako na ciganskom, srpskom, grčkom, snimali ste čak neke ploče na indonežanskom i crnačkom. Na japanskom, na afričkom, svahili. Dobro, dobro. Na francuskom, na engleskom i tako dalje. Na mnogim jezicima sam, na ruskom. Da, dobro. Da, ali najviše volim na ciganskom. Na ciganskom, pa to je. Yes. Evo, Beba Dragić ima jednu anegdotu vezanu kako za vas. Da ne, kako da ne, sa zadovoljstvom ću je ispričati. Pa eto, ja dakle, odrastam i živim ceo život sa pričama o Oliveri i Katarini. Zašto? Zato što moji roditelji su rođeni i živeli u Beogradu. U 27. marta Čuvenoj ulici bio je jedan frizerski salon koji držala izvesna Elza u kojem je moja majka radila. Taj salon je bio
sudbono sam, pošto ju je tu moj tata i upoznao, davne 1969. godine. A tu se frizirala? A onda se tu prikazala, odnosno frizirala i najveća zvezda tadašnjeg vremena, dakle Olivera, o kojoj je moja mama imala samo najlepše reči, dakle, i sve komplimente. I jednom prilikom se desilo da je gospođi Oliveri zakazao njen tadašnji BMW, koji je vozila te 1990. Pokvario se, tako je. Prvi BMW u Beogradu. Onda se moja majka velikodušno i vrlo hrabro ponudila da je moj otac u fići odbaci na dogovoreno mesto. Naravno, ona je sedela pored mog tate, majka pozadi i sve vreme ga je zadirkivala kako pored takvih divnih nogu Olivere, Katarina zaista nije znao kuda vozi i gde mu je volana, gde menjač. Eto, Olivera, zanimljivo. Lepa priča. I ja godinama kasnije imam tu veliku čast i zadovoljstvo, zahvaljujući tebi, da sedim upravo pored takve jedne dive o kojoj sam slušala od roditelja od malena. A ja sasvim slučajno ovu priču znam, te spojih Bebu Dragić, Oliveru, Katarinu, neka pesma Divno. Kaže. I reći ćemo samo pre koncerata koje moramo sada da želim da nam i sve kažete. Ne morate sve, ali onako bar deo. Da kažemo samo ovaj, moram samo to da kažem. Svi znamo šta se vama desilo. Nije vas dugo bilo negde, nećemo sada da okrenemo na negativno. Nećemo. Ali samo hoću da kažem, 74. godina prošlog veka je poslednje vaše pojavljivanje na televiziji Beograd u programu Zarudela Zorana Moravi, tako se zvao show program. I od tada... Tad sam obukla narodnu nošnju, srpsku narodnu nošnju i tad sam proterana sa televizije. To mi je uzeto za veliki greh. Dovela sam trube, prva sam ja unela trube na televiziju. Prva sam zapevala sa našim dragim seljacima prave izvorne pesme. I odmah sam bila skraćena za glavu, oterana sa televizije. I nije me bilo, kao što svi znate, preko 30 godina. Ali onda se pojavljujete u velikom stilu. E pa to samo ja mogu u ovim godinama, imam 73, uopšte ne krijem svoje godine, da se usudim, da se vratim. I vraćam se u punom sjaju i superiorno da se pozdravim. Da se pozdravim sa svojom publikom koja, eto, nije imala prilike... Pola mog života nije mogla da uživa u mojoj umetnosti, što mi je jako žao. Ali eto, sad želim da im priredim koncert 7. novembra u Sava centru. Dobro. Sa mojim dragim prijateljima koji su ovde prisutni, Tamburaški orkestar Radio Novog Sada. I odmah posle toga dolazim u Novi Sad. E pa to me zanima. Da ponovim onaj uspeh koji sam imala prošli put, koji mi je nezaboravan ostao u sećanju, kad je publika ustala i pevala moje pesme i nije dozvolila da ja odem sa scene. Ali se zna neki datum za Novi Sad ili ćemo najaviti? Još se ne zna kad završim ovaj koncert 7. odmah prelazimo na Novi Sad. Ali samo da znate, poštovani gledalci, ja sam bila na Oliverinim koncertima ovaj posljednjih godina koje je imala i nijedan koncert nije isti. Svaki ima neko svoje, kako kažu, upakovanje, drugačije u boju mašne, drugačije goste i uvek vi to nekako zanimljivo osmislite i drugačije. Isidora Bjelica će da režira. Ja ću govoriti i neke svoje pesme, pošto se slabo zna, ja sebe ne umem da reklamiram. I ja sam izdala zbirku pesama koja je ušla u dve antologije. Jako sam ponosna na to. Jednu Pere Zupca, vašeg sugrađanina. On je odabrao jednu pesmu za njegovu zbirku. I isto tako ću prvi put da zapevam neke pesme koje pevam samo svojim prijateljima na sedeljkama, na slavama. Na internim žurkama. To moramo da spremimo. Stare gradske neke pesme, neke one što paraju srce i da mi teku suze i da se isplačem za svu onu muku koja je ovih godina me stezala i uništavala. Evo Olivera, Katarina, dakle još jednom 7. novembra Sava centar, nakon toga Novi Sad, mi ćemo biti tu da vas informišemo o tome. Olivera će nam dojaviti na vreme, tako da ćemo vam reći. Ja ću samo za kraj da citiram Oliveru, neću je pitati, s obzirom da mi je to bilo zanimljivo kada je održala pre koliko godina, ono kad ste se vratili pa te prvi koncert i rekla, posle 30 godina mraka šaljem poruku mladima da se ne predaju, da budu uporni, istrajni i čestiti. Onda će razbiti sve predrasude. Mislim da ovo onako smo zaokružili jednu priču. Naročito čestiti da budu. Čestiti, eto. To je jako važno, jer mi smo totalno moralno pali kao narod. I treba da učinimo sve
da vratimo moral, da vratimo čestitost, dobrotu, čovečnost i ljubav. I evo za kraj sam, ja ću vam se zahvaliti što ste bili moji gosti. Nadam se da je bilo dovoljno prijatno i da ćete doći ponovo. Beba Dragić, pošto je izuzeta novinar pre svega, je pitala Oliveru u šminkernici pre nego što smo ušli u studio, fantastično nešto. Olivera, svi kažu kako ste lepi i stvarno je bila lepa, fantastično lepa kao mlada. A šta kad lepota prođe? Onda je Olivera rekla, ja se svojih bora ne stidim. Ne. Ništa nisam radila na licu, takva sam kakva sam. Ni na licu, ni na telu. To sam što sam. To sam što sam. I gotovo. Svaka ta bora je moje veliko dostojanstvo i moj ponos, to je moja muka. To je ono sve što sam propatila, to neko se vidi. To sam ja. Tako je. Olivera Katarina, dakle, u Sava centru uskoro. Bebo, hvala što si bila. Hvala i tebi što si mi učinila ovo veliko zadovoljstvo. I drugi put. Hvala vam, Olivera. Mi se vidimo na koncert. Vama mnogo hvala i dođite na moj koncert. Nemojte da me izneverite. Dođite da se pozdravimo. Hvala velikom tamburaškom orkestru pod upravom Mileta Nikolića, orkestru naše kuće. I evo 67. godina prošlog veka, prvi album Olivere Katarine, Bida, Đelem, Đelem, Niška banja i još neke pesme. Za kraj smo odabrali Nišku banju, onako veselo i naravno s onom energijom koju samo Olivera ume da iznese. Hvala vama na pažnji, mislim vidimo za 7 dana, umeđu vremenu nas pratite u repriznim terminima i hvala ekipi na realizaciji današnje emisije. Ostanite uz program RTV-a. Niška banja za kraj. Niška banja, topla voda, za Niški je živ.